Pozdravit ćemo ga da vidimo Milenu Madonu, manekenka da budem. Joj, znaš ti gde su ovo izvadili, ko mi je ovo posao? Čekaj, ajmo da počnemo od tih prvih. Ajde. Fotki, seksi, seksi. Ej, te prve fotke, verovao ili ne, to je bila možda i jedina agencija u to vreme, to je bila današnja supruga Zimonjićeva Mina. I to se sećam da je tada rađen neki buk. Pa gde su tebe uzeli sad? Pa... Zajepali se. Ako su od kuće poslali, prebiću ih. Ne znam ni one slike, ono je mlađi sin, gde sam ja plava. Gledaj što gledam u monitor, vraćam film. Drago mi je da nemate puno fotki. Bojala sam se nekih fotografija, hvala Bogu, pa ih nema. Ima napolju sači. Da ne žvalavim i ne ronim suze. Tako da nema mnogo iz privatnog života i baš hvala mojima što ti ništa nisu dali. E, onda dolazim u tu prvu etapu. Ja mislim da se to učešće deli na neke etape. Ja bih to tako rekao. Ta prva etapa, Ana Ćurčić, tvoje prijateljstvo sa njom, to kumstvo, Aca Bulić, govorila si o nekim malverzacijama, o pretnjama, o svačemu, vidimo Zvezdan Slavnić i tako dalje, tvoje fotke sa Anom, snimci iz privatnog života, a posle dolazimo i do tog pokojnog verenika. Da, da. Bog da mu dušu prosti. Da, ozbiljna, ozbiljna priča. Sad kad vratim film, čuče, ja sam zaboravila, sećam se samo, gledam prepun sto i ono ljudi koji se vataju za glavu. Sećaš, u jednom trenutku je bilo kao on, ne kao. A ja sam verglala i dan. Ja kad sam slušao sad ovo, ja sam sebi rekao ne. I noć i tako dalje. I Lavice, i Bujanovac, i Adminke. Jo, majko sveta. E, a očekivala sam... Da, kažem, Đedoviću, ako ne stave uspomene onu sliku iz WC-a, našu čuvenu neku, eto, to su propustili, to mi fali za tu fazu. Čekaj, kada vidiš tebe i Anu u vreme kad ste se družili, kakve ti sećanja naviru? Znaš šta, danas više nikakva, u smislu, nemam neku našu emociju, ali ima neke sete, puno toga smo mi prošli. Najveća negde žal kada sada vratim film, ali ne znam umeđu vremenu, ali znam da se Zvezda nikad nigde nije oglašavao od kad je izašao. Sećaš se da je on u sezoni 6 se čudio kao ko je ta Milena Kočvenda, kao znaš kao pao s banane, jer je znao da ću... Šta je ti... Je li ti meni dobacuješ Marinkoviću ili šta? Aj, izvini. Da se negde nije oglašavao, jer se mi jako dobro znamo. Najveće žal mi je negde što sam... Njega nikad nisam trebala da userava. Meni Zvezdan Slavnić nikada u životu ružnu reč nije rekao. Nikad ništa ružno nije uradio. U mnogim teškim životnim situacijama javljao se među prvim ljudima. Tako da... Znaš, ono, kad vratim film, ali ja sam to sve već 100 puta rekla, veruj mi da mi je više žao odnosa sa njim nego sa njom, zato što sam njoj bila stvarno prijatelj do zadnje, ono, kapi krvi. Ne žalim ni za čim. Kad je prošlo vreme i ovde u Eliti sam razmišljala, nekako sam ja davnih dana trebala da je eliminišem i kad sam prošla i ovu sahranu i sve ovo što mi se dogodilo, kad sam pogledala... I na 40 dana upravo su tu bili ljudi koji su stvarno moji prijatelji i deo mog života. Pa i mali krug velikih ljudi, što bi se... Jeste. A ona je nekako... Eto, više u životu se tako zadesilo da sam uvijek trebala ja njoj. Nikad ona meni, znaš. I nekako jeste bila neko ko je bio za eliminaciju. Nažalost, ne, da kažem, možda na ovaj način... Ali eto, desilo se da je Zvezdan dobio toliko robiju. Ja sam i tada prešla preko nekih stvari, ostala tu. Tako da, ali vidiš, nikad čovjek ne zna šta nosi dan, šta noć. Danas sigurno ne bi bila ovde. Tako je, a ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć. Tebi je donela i tu neku zaljubljenost, ljubav. Ti i Samir. Daj me zajeboj, kakav je ja i Samir. Da je Samir ostao ovde, možda ne bismo gledali svadbu Mione i Stanislava, već tebi i Samira. 100%, to 100%. I mnogo ti lepo stoji ona mađarska narodna nošnja, to sam zaboravio. Joj, kako izgledam kao degenerik, on sa onim šeširom, ali veći utisak mi ostavio šaprku puta spričan onaj košulji, nije mogo... Ej, lepi neki moment, iskreno ti kažem. A čekaj, ti Samir...
Ma kakav, ja i sam. Kad se vratiš na to i na taj period, vidjeli smo i tvoja noga u njegovom krilu. Ja sam Samira mnogo gotivila i ja opet kažem da je Samir jedan sjajan momak, da je ostalo na nivou onog druženja stvarno jedan kvalitetan čovek, kulturan, normalan. Tralala, on je posle mene, a očima nisam mogla da ga gledam. Ali ošišao se, znaš kakav je frajer, trenira. Možda bude preplanu, ide po plažama, vozi motor. Ma neki on živi zdrav. Pivnica malo ovo, ono. Neka, neki živi zdrav. Snima spotove. Da, može onda čeka, mnogi su me čekali čitav život. Tako da sami što se mene tiče, možda me... Može da me čeka do kraja života. Ima tu još puno detalja, ovo su samo neki od tih. Ali žalim za jednom stvari, to je, sećaš se Mićo, kad je on prvi put izjavio emocije, kad smo se mi ovde nekako šoknuli, prva ja, i onda je Mićo rekao, Milena, to si joj odmah teraju pičku matru, ako nema tu ničega, koštaće te to do kraja, i sećaš se, tako je i bilo, ja sam to vrlo brzo i rekla Mići, međutim, Samir nije bio tip kog može tek tako, nije od mene on to negde zaslužio. Ali poslije kad je i on prešao neke granice... I onda ne možeš kako da otaraš nekog ko je prema tebi sjajan. Jeste. E, onda se setimo, naš odnos je, totalno sam se distancirala, iako je već na neki način bilo kasno, već su me prozivali po kući, ono što sam ga mu govorila. Ara, praksa ćete mi voziti Vespicu samo po Primorju. Neće on mi nikad voziti ništa, on mene nikad neće videti više. Da, da, to ćete, budete videli, ali 100%, ja ne volim takve tipove. Moram da se vratim samo na, sad sam razmišljala, palo mi je na pamet, kad je ono, pre nego što je izašao iz realitija, kad je on se nešto kao upalio, pa krenuo svađa sa mnom kao da se tu nešto napušava. Ja mu kažem na kraju, ispade čovek, zato što je upravo koji Lakić, koji je jednom trenutku bio normalan, pa se opet upalio 2-3 nedelje, tako da svima njima o rezervoar, jel jeste? Budete videli. Generalno, pozdrav za Samira, ali od te priča nema ništa, vidimo se u superfinalu. A ti gubiš Soma, Dare. Aha, vidjet ćemo, dobro. Ima li neko još nešto da kaže? Ajde da čujemo Mionu. Miona, na primjer. Pa šta da kažem, interesantno. Kako ti se sviđa Milenine uspomene? Milena je bila prelepa devojka. Jako. I tad nije bilo face-app-a, ovoga, onoga. Filtera ko što Sneža Kušadasić snima. Mislim, i sada je, ne može da se osporede i sada. Bila je jako smešna u svojim izlaganjima. Pa ja bi bio lep da sam pokro zlatne niti i ove kreme i od Anite i od Ane Ćurčić i od koga bi se. Presmešno izlaganjima, ono, leopard, ovo onom, pa sam bila Fifi, pa tako to. Mislim, duhovito, ne znam što bih rekla, lepe su uspomene. Sviđaju mi se sa Đedovićem, ili to vizija, top. To mi je nešto najjače, tako da nemam šta da dodam. Cool, skroz. Iskreno, ja sam se frapirao, ej, mora se vratim, kad je bila ta Elitovizija prva, da je Đedović, druže, izvuko pesmu, ja ne znam ko je ono. I kad je Ćana još došla ovdje peva, a meni Marko kaže, ovako treba pevaš, a druže Ćana kad je zapevala, puklo staklo, jebote. Ali, iskreno, tad me žiri prvi put komentarisao kao zašto je nešminkam i ne sređujem. Ja sam tek tad upalila da sam ja na televiziji. I baš mi sviđa kako... Lepa si, naći ćemo ti nekog kara od 25 godina kad budeš izašao. Ako može 14. Neka, neka. Bebice, da čujemo i tebe. Zanimljivo, pa evo, to je... Propratilo je Milenino učešće ovde i Samir. Fali samo Sanjino, onaj klip sa Sanjinom što je bio da su iz njega izdvojili. I kada je mučeno u Lady Di napala zbog Sanjina, zašto je Ljubomorisova? Zbog krene sa zasunčanje. Da, to je bilo najjače. Ne, ne, ali najjače je bilo kad sam im ja rekao ovde u Pušioni da sutra ulazi Sanjin da ga vraćaju. To je spremanje bilo. Nisu spavale ni ona ni Milena. Ne znam se kada se više spavale. Da. Ne, ne. Spremale se. Tako da. Lepo je, zanimljivo. 5-6, znači bilo je 12 lipo, izbade samo ja psujem. Da, samo ti Mićo. Mićo, ti si najgori. Samo ja psujem, kralju. E, ali iskreno, znaš šta mi Darko najžalije? Da, samo ja psujem. Tiho! Ti si negde provalio kroz intervjue i čuda, razgovore neke naše. Ja sam napolju, čuči, ja se ne svađam. Ja se ne vređam. Mislim, ja i nisam u prilici, sedim s ljudima, može se vređaš. Ja sam komična, ja se valjam po ceo dan i svi ljudi sa mnom. Znaš da sam i tebi rekla par puta na intervju? Nekako mi se čini da sam ovdje izgubila duhovitost, a da sam ušla u to neki gadni režim koji... Pađan grizava baba si postao. Da. Paš bukvalno. Ali dobro, kad ti mene budeš vodio na ručak da mi daš tih 900 eura. Hoću, alo. To je zato što su ti rekli neće te niko psovati ovdje.
Da, to nikad neće se zaboraviti. Teodora, da čemo tebe? Pa, lepi snimci, iskreno i meni fali to sa Sanjinom. I bilo mi je jako smešno kada su... Inače sam i ja poverovala Nenadu da ulazi Sanjin. Stvarno, znači, mene je ubedio... Pa zato si mu poverovala i da ima one silne firme, avione i kamione. Zato što laže... Toliko ubedljivo slagao taj dan da je to strašno. A ja sam izgubila body mist. Nije ni čudo što se spremale. Posle sam tek skontala da je to folirao, da je lagao. Tako da, eto, lepi snimci. Lepa je bila u mladosti, lepa i sad. Lepo. A znaš kako kažu, džaba lepa spoljašnjost ako je duša ružna, ako je ovdje crna. To je istina. Evo, pitala sam je danas na bazenu. Mislim, ništa lično, ne, ja kažem generalno tako kažu. Pitala sam je danas na krugu kad smo bile kad će ta čuvana mašina za mlevenje da bude. Rekla mi je kad izađemo napolje pa ćemo da se dogovorimo. Možeš da bira. Eto, mogu da biram. Oj, betos. Tako da, eto, sve u svemu lepo. Majo, šta kažeš ti? Pa prelepo, stvarno, već su sve svi rekli. Milena je bila prelepa kada je bila mlada, naravno i sad je. Elitovizija sa Đedovićem je hit. Znači, to je zakucalo. Šta je još bilo sa Samirom? Pozdrav za Samira. Onako zanimljivo. Ja volim Milenu. Meni je Milena kroz ove reality baš malo pre... Jedna si od retkih, ali... Da, ja je volim od starta. Nikada nismo imali, ajde da kažem, nikakav bilo kakav konflikt. Tako da, ja volim Milenu. Volim takve žene koje imaju svoj stav. Negde jake žene. Tako da, uspomene su prelepe. Naravno, njeni sinovi, porodica, sve je zaista onako... upakovano. Evo i Đedovića da čujemo za kraj. Đedoviću. Top. Ja uspomene nikada ne komentarišem ružno. Tako da, super. Sve super, iskreno da ti kažem. A negde ona pesma koju smo na prvoj elitoviziji negde i otpevali mi se čini kao da je i himna ove elite. Tako da bih zamolio Mirka Gavrića da preradi ono što smo otpevali, da malo dotera glasove pa bi moglo ovim ljudima prispadanju da se puštaju. Hvala ti, Marko, nastavljamo posle reklama.